Ministarka zdravlja u vladi Srbije, dr. Danica Grujičić, danas je imala radnu posetu u Domu zdravlja i Lozničkoj opštoj bolnici sa gradonačelnikom Vidojem Petrovićem, načelnikom Mačvanskog okruga Željkom Marjanovićem, predsednikom upravnog odbora Darkom Karapandžićem i direktorima opšte bolnice i Doma zdravlja, doktorima Milanom Todorovićem i Brankom Krasavac. Najpre je bila u obilasku urgentnog centra, gde je nedavna poplava pričinila materijalnu štetu u podrumskim prostorijama. Njena poseta nastavljena je u objektu novoizgrađenog hiruško-ginekološkog bloka kao i više drugih odjeljenja bolnice i ambulantama Doma zdravlja. Jako mi je žao što je došlo do ove poplave i to baš u renoviranom dole urgentnom centru vašem gde su poplavili, eto i srećom ovaj novi skener nije poplavljen, ali ovaj stari, relativno stari jeste. Znam da je Loznica jako dugo čekala na skener, kao što dugo čeka na magnetorezonancu i videla sam ovu novu bolnicu koju zaista svako mesto i svaki grad može samo poželeti. Nažalost, došlo do nekakvog zastoja u ovom kreditu od koga se nabavlja oprema za Lozničku bolnicu i zato molim sve građane da ne krive rukovodstvo ni oblasti, ni grada, ni bolnice. Oni zaista na to nisu mogli da utiču. Treba da prođe ratifikacija novog tog kredita sa Evropskom bankom u Skupštini i čim to bude bilo, tenda će se praktično završiti i oprema će biti isporučena. Tako da, moram da kažem da se nadam da će eto sigurno za koji mesec ta nova bolnica početi da radi u punom obimu. Ono što takođe treba uraditi jeste ta planirana rekonstrukcija još jednog dela. Vidim da je lepo rekonstruisana interna i neurologija. Ono što me mnogo brine to je onkologija. Onkologija apsolutno u nekoj od ovih rekonstruisanih prostorija mora dobiti svoje mesto. Jako je puno pacijenata. Evo trenutno mi je kolega rekao da ima 200 aktivnih pacijenata koji dobijaju terapiju, da ne govorim oni pacijenti koji s vremena na vreme moraju da se organizuju za konzilijume. I eto molim prosto mlade kolege koji žele specijalizaciju da se tome posvete, jer verujte mi, za 2-3 godine biće mnogo više onkoloških nego kardiovaskularnih bolesnika. Što se tiče daljeg opremanja i uopšte organizacije, Ministarstvo zdravlja će ići na formiranje zdravstvenog centra, jer da se ne lažemo, Dom zdravlja i bolnica su praktično u jednom dvorištu i potpuno je besmisleno da oni organizacijalno budu potpuno dve odvojene celine. To treba objediniti. Ono što mi se dopada, to je da vidim da su određene specijalnosti ovde raspoređene u Domu zdravlja, tako da je možda u Loznici lakše doći do oftalmologa, lakše doći do RL specijaliste. Moramo vratiti neurologiju na nivo Doma zdravlja, moramo vratiti psihijatriju, što je jako važno. Lepa je ova zgrada stara koja je renovirana, međutim, po savremenim standardima za psihijatrijske bolesnike, to je apsolutno neuslovno. Oni moraju imati isti takav smeštaj kao što i svi ostali, znači dvokrevetne sobe sa kupatilom. I to je nešto o čemu se mora razmišljati. Čitav ovaj kompleks zgrada koji se odnose na zdravstvo će u novom zakonu o građevini dobiti naziv zdravstvenog kompleksa. I u tom zdravstvenom kompleksu, odnosno u budućem zdravstvenom centru Loznica, moći ćete da pravite, odnosno ljudi, kolege koje rade tu i nadležni, određene rekonstrukcije, rušenja, izgradnje novih bolnica itd. Dr. Grujičić je rekla da mora posebna pažnja da se vodi u organizaciji posla da bi pacijenti bili zadovoljni, jer samo onda kada imaju poverenje u svoje lekare, samo kada su lekari dostupni, može da se kaže da se ide kako treba. U ovom trenutku moramo svi biti svesni činjenice da i održavanje zgrada košta, i struja, i voda, i komunalija, i sve ostalo. Mi moramo ići na određenu vrstu racionalizacije. Ja sam već razgovarala i sa direktorkom Doma zdravlja. Naravno da svi građani moraju imati dostupnu zdravstvenu zaštitu, ali da li ona mora biti u jednoj stacionarnoj ambulanti ili to mogu biti pokretne ambulante ili se moraju pojačati patronaže i na taj način zaposliti, evo čula sam nekih 70-ak sestara, imate nezaposlenih, lekara nemate nezaposlenih i jedna lepa vest od gospodina gradonačelnika koji je rekao da bi eventualno lekari koji bi došli ovde da rade, da bi mogli da se razmišlja o tome da dobiju za početak nekakav stan, da bi mogli da žive, da ne moraju da budu podstanari, da ne moraju da plaćaju. To je recimo jedan od načina da se mladi lekari pa i mlade sestre na neki način odluče da dođu u manja mesta. S druge strane, opet i poziv mladim lekarima. Nije Srbija ono što je bilo pre 10 godina. Mnogo se brže stiže od jedne tačke do druge tačke i to će još biti bolje. Znači, ovaj kraj će sa brzim putem dobiti jako puno. Tu vam je Drina, znači turizam, događanja. Mislim da o svemu tome treba ljudi da razmisle i mislim da zaista moramo ići na nekakvu
ne mogu da kažem, možda grubo zvuči, debeogradizaciju, ali da bismo zaista sačuvali našu zemlju, moramo se rasporediti racionalno po njoj. Tako da možda će neke nove zdravstvene stanice biti otvorene, možda će neke ambulante biti zatvorene, sve zavisi od popisa stanovništva. Ljudi jednostavno moraju da shvate da država mora da vodi računa o svakom dinaru. I da bismo bili racionalni, da bismo imali efikasnu zdravstvenu službu, ne znači da treba da imamo zgradu svuda. Mnogo je važnije da li imamo kontakt sa našim lekarom. Lekar mora biti porodični, sestra koja ga negde menja, posebno kada ide u patronažu, mora da bude od poverenja, tako da ako nešto nije jasno da se njoj jave pacijenti, tako da mislim da je ono na čemu moramo u ovom trenutku raditi najviše, završiti te velike projekte koji postoje. Vaša bolnica, ova rekonstrukcija je jedan od prioriteta. Imamo trenutno 13 prioriteta. Da li će biti nešto gotovo ove godine, nisam sigurna. Poplave su jako puno uzela iz budžeta i naravno tim ljudima koji su pretrpili velike štete apsolutno treba nadoknaditi i ono što je važno, oni će već od polovine jula početi da dobijaju, znači eto poziv prosto komisijama koje su formirane da rade što brže jer zaista ti ljudi žive u krajnje neuslovim. Ja sam bila u Soko Banji, ono je bilo zaista strašno. Od jednog potočića napravila se reka Morava. Ono na čemu treba raditi dalje jeste dobra organizacija posla. Da bi pacijenti bili zadovoljni. Samo onda kada imaju poverenje u svoje lekare, samo onda kada su im lekari dostupni, a u današnje vreme kad svi imaju telefone, mi ćemo raditi na aplikaciji da svako može lako da uspostavi kontakt sa svojim doktorom. I ono što sam videla, moram da kažem da posebno u domovima zdravlja i posebno u primarnim zdravstvenim ustanovama, posebno u ambulantama, nekako mi se čini da se lekari mnogo više trude nego u tercijarnim zdravstvenim ustanovama. I tu ćemo napraviti normative, o tome pričam već 6-7 meseci, na tome se intenzivno radi, kakve se operacije rade, koliko se operacija radi, koliko jedan hirurg mora da ima operacija godišnje, a ne da imate situaciju kao i ovde, u krajnjem slučaju u Loznici, da imate ljude koji imaju 200 operacija i ljude koji imaju 2 ili 3 operacije ili uši u ranu, pa se to smatra operacijom. To su potpuno različite stvari. Tako da mislim da postoji potencijal, vidim da se primaju mladi lekari. Svi zaposleni preko COVID-a, znači i sestre i lekari, bit će primljeni za stalno, to je odluka vrha države.